Nastavak politike očuvanja makroekonomske stabilnosti i stabilnog kursa dinara očekuje nas i naredne 2014. godine. Mi očekujemo da će kurs slično ovoj kretanjima u ovoj godini biti relativno stabilan, naročito ako se imaju u vidu najavljene mere fiskalne konsolidacije koje bi trebale da doprinesu održavanju makroekonomske stabilnosti. To je nešto što je jedan od preduslova za kompletno održavanje makroekonomske stabilnosti i mi verujemo da će vlada biti dosledna u sprovođenju mera fiskalne konsolidacije u narednoj godini. Aktivnim merama ekonomske politike i fiskalne konsolidacije doprineće i formiranje Komiteta za finansijsku stabilnost. Uloga Komiteta za finansijsku stabilnost jeste koordinacija između nadležnih institucija, pre svega Narodne banke Srbije, Ministarstva financija, Agencije za osiguranje depozita i Komisije za hartije od vrednosti. Plan jeste da se međusobno razmenjuju mišljenja kako bi se sačuvala i održala finansijska stabilnost u našoj zemlji. Sve institucije koje su uključene su referentne institucije. Predavanje viceguvernera Narodne banke Srbije Veselina Pješčića o aktuelnoj monetarnoj politici Republike Srbije izazvalo je veliko interesovanje studenata i profesora Ekonomskog fakulteta u Nišu.